Senorice, dobrodošla u Senorita Music. Pre svega, želim da ti čestitam na rekordnih milijardu pregleda. Hvala. Da li si spremna da otključaš novu fazu u svojoj karijeri? Rođena sam spremna. Milice, izaberi prvo polje. Srećno ti bilo. Jun, Spence u Novom Sadu. Karte za koncert su od ovog momenta u prodaji na sajtu geekstix.com. Milice, možeš da izabereš sledeće polje. Maj, tajni projekat broj 1. Možeš da izabereš sledeće polje. Maj, tajni projekat broj 2. Da li želiš da nastaviš? Da. Slobodno izaberi još jedno polje. Maj, tajni projekat broj 3. Mislim da je bilo dovoljno za narednih nekoliko meseci. Srećno i vrati mi se ponovo sa neverovatnim rezultatima. Razumela.